Usled velikih nestašica krvi na nivou cele Srbije, Ministarstvo zdravlja izdalo je naredbu da se organizuju vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi kako bi se što lakše prevazišao ovaj deficit koji beleže sve transfuzije. Upravo jedna takva biće održana na gradskom bazenu u našem gradu u sredu 30. avgusta. Pa evo, Užice je došlo na ideju, odnosno savezno udruženje, da organizuje Užicu akciju dobrovoljnog davanja krvi tri fudbalske ekipe: Slobode, Crvene zvezde i Partizana. Mi smo obezbedili za sve dobrovoljne davaoce krvi zahvalnice, obezbeđeno je 3 dana kupanja u bazenu, to je dao grad Užice, ko da krv, znači 3 dana može se kupati u bazenu, obezbeđen je ručak u krčmi kod Ere. Složnost na ovoj akciji pokazat će upravo predstavnici i navijači Partizana zvezde i Užičke slobode, jer humanost ne poznaje boje na dresu. Ovo je sjajna prilika da svi pokažemo humanost na delu. Ja bih zaista pozvao sve grobare, sve navijače Partizana da se odazovu 30. augusta u 10 časova, da dođu na bazen, da damo krv, da pomognemo ugroženim sugrađanima. Znači, pozivam sve navijače Crvene zvezde da dođu u sredu u 10 časova na bazen, da pomognemo ono humanitarno, damo krv. Pa ovo je jedna sjajna akcija na koju bih pozvao sve navijače Slobode, sa svih naših tri tribine koje imamo. Znači, pozvao bih sve navijače da pokažemo da grad predstavljamo srcem, da smo humani kao što smo uvek bili, da smo uvek učestvovali u svim akcijama, pa nadam se da ćemo i ovo. I tako da, slobodaši, dođite, sreda, gradski bazen od 10 časova, dajmo krv, to nama je možda malo, ali nekome je i mnogo. Upravo tako, za nas malo, nekome znači mnogo. Sreda 30. avgust, gradski bazen Užice, akcija dobrovoljnog davanja krvi od 10 do 17 časova. Idemo do pobede, da pobedi život.